svi mi stojimo drugi u redu čekajući da im pomognemo koliko god možemo. Ali za sad je svakako još uvek rano o tome. Dogovor jedan postoji da biblioteka u Staroj Pazovi bude mesto gde će se prikupljati sve donacije, znači i u knjigama i u elektronskoj opremi za biblioteke postradale u poplavama, ali je za sad to još uvek rano, s obzirom da i te biblioteke ne bi mogle ni da prime tu pomoć, jer su prostorije prosto još uvek daleko od uslovnih. Što se tiče biblioteka u Bosni, biblioteka u Doboju je postradala i biblioteka u Šamcu i biblioteka u Maglaju, koja Maglaja je naša bratska opština, pa je stoga i posebno onako pogled bacamo ka njima. Njihova je biblioteka potpuno uništena. Sve su knjige izbačene napolje, parket je izlet, mislim sva oprema koju su imali. Tako da je to jako vrlo su naravno, mislim kad govorimo o stradanju, da su ljudske žrtve na prvo mesto, ali znate, svako gleda iz nekog svog ugla na celu tu priču i potrudit ćemo se svakako mi koliko god možemo da pomognemo tim bibliotekama koje su najviše nastradale.